organiše da obasjaju vesele zvezdice. Žurno istrčaše deca, držeći za ruku još smene roditelje kojima se baš tog jutra ne ide u školu. Toga dana u školi se održavalo takmičenje u igranju igrica i sve su mame i tate rešile da ne brukaju svoju decu na znanje, nego su se baš dobro spremili. Vojnov tata je, kao i svako jutro, cupkao kraj auta čekajući da Voja upali motor. Sreća pa se pojavi Srećko, pas komšinice Drage, koja se odlično razume u mehaniku i probleme napunjenih akumulatora. Pored njih žurno prođe lupkajući štiklicama Jana, moja drugarica, dok ju je mama molećivo gledala onim pogledom, mogu li čips za užinu. I sve je nekako isto, kao i svakog jutra, a opet drugačije. Roditelji rastu, a deca se trude da im obezbede mirno i bezbrižno detinjstvo. I uspevaju, ali naopačke.